Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. O, zdravo, zdravo, bubice moje malene veselice! Ljubi vas vaša Mimi. Dobrodošli u novu epizodu moje prve ABCD. Kako su naši vredni prstići? Da li ste uvežbali pisanje slova od prošlog puta? Ako ste vežbali slovo P, današnje slovo će vam biti upola lakše. Na redu je sledeće slovo u abecedi, a ono dolazi posle slova P. Učimo novo slovo. Koje je to slovo koje ćemo danas naučiti da pišemo? Na redu je slovo R. Slovo R je jedno upečatljivo slovo. Ako ga duže izgovaraš, zvuči kao bušilica. Verovatno znaš mnogo reči koje počinju na slovo R. Slovo R izgleda kao slovo P koje je izbacilo jednu nogicu. Hajde da vidimo korak po korak kako se piše slovo R. Jedna ravna crta odozgo na dole, pa gore jedan trbuščić, a ispod njega kosa crta. Da ponovimo još jednom. Jedna ravna crta odozgo na dole, pa gore jedan trbuščić, a ispod njega kosa crta. Slovo R. Pogledajmo koje sve reči počinju na slovo R. Riba, rukavica, rak. Ponovimo još jednom kako se piše slovo R. Jedna ravna crta odozgo na dole, pa gore jedan trbuščić, a ispod njega kosa crta. Tako je! Izgleda kao P koje je izbacilo nogicu sa strane. Poslušajmo i novu pesmicu koja opisuje kako se piše slovo R. Hajde da je zajedno otpevamo. Danas novo slovo učimo mi, može nam često zatrebati. Riba, rukavica ili rak, vreme je za novi korak. Slovo R naučimo mi, roditelji bit će jako ponosni. Ponovimo kako se piše slovo R. Jedna ravna crta odozgo na dole, pa gore jedan trbuščić, a ispod njega kosa crta. A sada naučimo da pišemo neke nove reči. R, I, B, A. Riba. R, U, K, A, V, I, C, A. Rukavica. R, A, K. Rak. To bi bilo sve od mene za vas za danas. Vidimo se opet uskoro.